Evo kako izgleda ovo pripremljeno za bankove. Ovo je malo parče. Znači, poravnato je kao pista, tamo je veliko. Znači, ono tamo je 200 puta 50. Ovo je 50 puta 40, ali nećemo sve, znači, do kraja ovamo, pošto je tamo uvek senka. Evo kako izgleda dubina ovog sloja. Znači, to je pa preko 20 cm je ovo usitnjeno. Ima poneka grudvica, ali mislim da većina je kao prašina. Znači, nekih 25 cm sigurno. Nikad nismo imali ovako spremljenu zemlju za bankove. Vidi, ovo još dublje. Preko 30 cm. Mislim da će sad bankovi da nam budu 40 cm. Baš lepo izgleda. Mislim, ravno je koliko aerodrom. Ja da čekam da pravimo bankove.